Dobro jutro, Ana, dobro jutro i poštovanim gledalcima. Prvo bih želela da vam čestitam svima novu godinu, s obzirom da je ovo moje prvo uključenje u ovoj 2024. godini. Kako je protekla i nova godina i repriza, pa rekla bih uobičajeno, ono što je najbitnije, bez nekih incidenata. Kada je u pitanju sama nova godina, većina Raščana se prema na osnovu njihovih iskaza u stvari ove godine odlučila da novu godinu provede u svojim domovima, bilo uz prijatelje ili uz najbliže rođake. Tinejdžeri su ovu novogodišnju i novogodišnju noć i reprizu proveli uglavnom u kafićima, gde je i cena bila dosta pristupačna, ulaz je bio oko 10 evra koji je uključivao jedno piće, dok su oni malo stariji i ozbiljniji uglavnom bili u restoranima gde je cena bila nešto veća, 4000 dinara, ali uključivala je i piće i hranu, a u restoranima su gostovali i lokalni bendovi. Veliki broj Raščana je ovu novu godinu proveo i u velikim evropskim gradovima i u susednoj Crnoj Gori, a takođe i na obližnjim planinama, na Kopaoniku i Goliji. Pre svega oni sa malo dubljim džepom, zato što su cene na Kopaoniku dosta, dosta veće nego što je to slučaj u Raški. I mogu reći da je gore bio, na Kopaoniku bio zagarantovan dobar provod, pre svega zahvaljujući i velikim muzičkim zvezdama kao što su bile Jelena Rozga, Ceca, mnogi muzički bend, poznati muzički bendovi i DJ-evi, a tačno u ponoć bio je veliki vatromet, tradicionalni vatromet u dolini sportova. Što se tiče same Raške, takođe mogu reći da nije bilo nekog organizovanog koncerta na samo veče nove godine, ali ono što je tradicija u našem kraju jeste da se tačno u ponoć naši građani okupljaju u centralnom gradskom parku kako bi čestitali jedni drugima novu godinu. Kada je u pitanju i repriza nove godine, mogu reći da je sve prošlo mirno, bez incidenata, ta noć je uvek opuštenija nego što to bude za samu novu godinu, nema rezervacija mesta, nema plaćanja ulaza, ljudi su dosta opušteniji, da kažem, možda i ne očekuju toliko te večeri kao za novu godinu, tako da ta noć možda, da kažem, uvek te noći uvek bude mnogo, mnogo bolji provod nego što je to za sam doček nove godine. Inače, u ovim prazničnim danima Raška postaje centar okupljanja, kako i studenata koji jedva čekaju da dođu u svoje mesto i da vide svoje prijatelje koje je put možda odneo na neku drugu stranu, a tako i onih ljudi koji, eto, više ne žive ovde nego u nekom drugom gradu, ali za praznike se uvek vraćaju u svoje mesto. Dejana, spomenula se sama Kopaonik i nekako taj dobar provod koji je postao, da kažemo, asocijacija na to skijalište, ali mene interesuje, ako imaš možda tu informaciju, koliko ski staza je u funkciji sa veštačkim snegom? Sa veštačkim, po mojim nekim informacijama, 8 staza je u funkciji. Visina prirodnog snega je oko 20 cm, a utabanog na stazama ga ima od 10 do 30 cm, tako da uprkos, da kažem, ovom toplom vremenu, evo u Raški pada i kiša, zaista je toplo, ja verujem da ima oko 5-6 stepeni, to svakako za skijaše ne predstavlja problem, jer na Kopaoniku na stazama ima veštačkog snega sasvim dovoljno kako bi mogli da skijaju i uživaju u zimskim čarolijama.